moje srce kuca samo za tebe, otprilike to je neka ta energija koju sam ja želeo da istaknem, a čućete Paja je to bogatio malo i vidjet ćete kako to izgleda. Možemo da krenemo u emociju.
podelili malo posebno Čikopaji, Raši i mom Žeu. I ja bih da upalim u svetu da pogledate malo tu izložbicu. Molim vas da dobro pogledate šta ima u tom okviru. Možda prepoznate nešto što je u vama. U mene sigurno ćete malo zaviriti, tako da evo, želim vam sve najbolje, pa nadam se da ćemo se vidjeti još nekad, nekom priliku. Hvala vam najljepše.